Odobreni projekti za rekonstrukciju zgrade gimnazije, prvu fazu rekonstrukcije zgrade opšte bolnice i nastavak radova u školama 8. septembar i Mladost, poslednji su rezultati uspešne saradnje Gradske uprave Pirot i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Srbije. Raspisana je javna nabavka i određeni izvođač radova za drugu fazu radova u 8. septembru. Odobren je projekat za izgradnju fiskulturne sale za školu Mladost, očekujemo javnu nabavku. Odobren je konačno i projekat za gimnaziju, nekde oko 2 miliona eura, i tu očekujemo takođe javnu nabavku. Odobren je projekat i za bolnicu u vrednosti od 3 miliona eura za prvu fazu energetske sanacije objekta. Dakle, to su značajni projekti. Rekonstrukcije zgrada gimnazije i Pirotske bolnice su projekti koji su izazov i zbog specifičnosti ovih objekata, kaže Vasić. I sa aspekta projektovanja, jer gimnazija je pod zaštitom spomenika kulture, a nema baš puno projektanata koji znaju da projektuju dobro bolnice. I što se tiče bolnice, to je prva faza, da kažem, energetska sanacija, fasada, stolarija, ventilacija i izvor energane, odnosno sama energana bolnice. A što se tiče gimnazije, bit će vrlo zahtevno i tokom izvođenja radova. Verovatno će se morati raditi na tome da se preseli gimnazija na jedno godinu dana, ali će to biti vrlo kvalitetno izvedeno. Vrednost radova na sanaciji javnih objekata u Pirotu ove godine, koje će finansirati ova kancelarija, je oko 7 miliona evra, dodaje Vasić. Već se razmišlja i o daljoj saradnji. Očekujemo da na listu nekih projekata koje ćemo dalje finansirati stavimo i osnovnu školu Vukarđić i srednju školu ekonomsku. Očekujemo da nastavimo saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje oko uređenja kanala Rogoz, a predložit ćemo i nove objekte, pošto su u proteklom periodu stavili na listu mogućeg finansiranja i sportske objekte, predložit ćemo i naš fudbalski stadion, a razgovarat ćemo i o otvorenom bazenu. To su najave. Podsećamo, kroz ovu saradnju do sada je između ostalog rekonstruisan deo kanala Rogoz, rekonstruisane su zgrade osnovnih škola 8. septembar i Sveti Sava i zgrada škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost.